se sreli jako rano. Upoznali ste ga jako rano. Vi ste bili zapravo dete još, jel? Pa imala sam 17 godina kad je došao da me vrbuje, bukvalno, jer smo mi osvojile prvenstvo države BSK u to vreme. I onda me zvala Zvezda, zvao Partizan i on je došao jednom u školu da me pozove, čuo je za mene i da sam bila, ne znam, tamo najbolje junior, kao ono, da dođem u Radnički. I ja kako sam ga videla, ja sam se tako zaljubila u njega tog momenta, jer je on došao iz vojske, onako preplanuo, divni zubi, prelep za mene. I ja sam rekla, kakva Zvezda, kakvi Partizan, ja idem samo tamo gde mi on kaže. Nisam ni znala šta mi je rekao, gde me zove. I tako sam otišla u Radnički, da. I to je divno što smo mi u tim klubovima u to vreme bile po 10, 12, 15 godina. Sad to nema toga. Ne može ni da bude neko druženje, ni te ljubavi. Ni... Mi imamo, ja mogu da vam nabrojim sad ovako iz rukava, 5 košarkaških brakova koji su u Radničkom, u Zvezdi, u Partizanu. Između, to je isto kao lekari, kao advokati, normalno u toj sredini. Ali ja sam se odmah zaljubila u njega i čak sam ja njega jurila, on 11 godina je bio stariji, trener nam je bio, nije bilo ni logično da... Ali sam ga stigla na kraj. Kako? Pa, šta ja znam, nekako kao pravila sam se da ga sretnem ovde ili onde, da... Baš ste ga uhodili? Baš sam ga uhodila. Pa dobro, nije to dugo trajalo, par puta je bilo i valjda i on shvatio posle. I tako smo krenuli, pa malo smo se kao skrivali. Mi smo mislili da to niko ne zna, svi su znali u stvari. I to je trajalo tako jedno 3 godine, to naše zabavljanje, ono vreme kako se govorilo. I onda smo se venčali, ja sam 21 godinu imala kad smo se venčali. Bilo nas je samo 7, gde je taj fotograf iz opštine Palilula, pošto sam imala neki bedan buket cveća, on kaže, vidite, ova svadba pre vas ima puno cveća, dajte brzo ovde da vas slikam, da i vi imate puno cveća. Što meni nije bilo važno uopšte, ali eto, on nas je tako slikao. Tako da smo, a on je zaboravio na tom ručku, skinuo je burmu i ostavio je pored tanjire i zaboravio je burmu, otišli smo kući, ja pitam da vidi kako ti burma stoji. Koja burma? Pa zaboravio čovjek burmu. Tako da smo vrlo neformalni bili, eto, 54 godine smo skoro bili zajedno. I divno, mislim divno. Bilo je svega i svačega i gore i dole. Kad mi neko kaže isto kao prvi dan, gluposti i laži, pošto kako bi znali šta je divno ako nije bilo i nešto ružno, da uporedimo. Večeras idem na kališ, možda te sretnem slučajno. Je bilo teško živjeti sa njim u suštini, sa svim tim obavezama i sa ljudima koji prilaze gdje vi osjetite jednu stvar, on reaguje na drugi način. Znate, kada dolazi ta slava, znate, koja je njega. Jeste, mene upravo jedna moja dobra prijateljica pitala jednom, kaže, znaš, kad je on osvojio svetsko prvenstvo u Ljubljani, ja sam mislila da ćeš ti sad da se baš onako pokondiriš, da ćeš da se promeniš, da ovde mi nismo mogli u kuću da uđemo od ovih Gajtana, od ovih svih, koliko je to bilo mesec dana snimanja i koje čega. Pa ja mislim da se ja nisam uopšte promenila, da sam ja to tako normalno shvatala, prvo tek sam se porodila, bila sa prvim detetom, pa nisam nešto imala ni vremena. I onda svi su nekako oko njega, pa su mene malo ostavljali na miru da budem, da se posvetim detetu. Naravno, nas nisu nešto mnogo dirali, mene i dete. Ali ja sam to tako sve normalno shvatala, jer i ja sam tu košarku mnogo volala. Ja sam morala kod moje majke da izbacujem kroz prozor od špajza torbu sa stvarima, da pobegnem na trening i da kažem da sam bila kod drugarice da učim, ako sam i mokra. Tako da ja sam to mnogo volala i prihvatila sam sve te njegove i obaveze i putovanja, i to je bilo po 6 meseci. Argentina 2 puta po 6 meseci, Amerika, pa 4 meseca Argentina, pa Italija, pa ne znam. Sve to bilo, mi smo samo 2 puta išli zajedno, jednom u Barcelonu i ovo sad u Saragosu, gde smo ostali 30 godina. Hladno je, a ja gorim, svoje snove bojim. Je bilo teško biti njegova žena, iskreno? Pa znate šta, ne znam, teško, možda naporno ponekad, jer sam sve obaveze u kući ja preuzimala od kupovine alata i nekih manjih popravki, a ja to volim, meni nije to nikakav, moj brat je danas bio nešto da mi popravi, ja kažem, ja sam to popravila. I kad god me pita za alat, komšija ili Ranko, jel znaš gde je to? Znam. Jer volela sam, moj otac je to volao, braća isto, tako da mi je to nešto... Ali on je jednostavno bio kao gost, tako da ova komšinica Maja od preko puta jednom kad je zazvonila,
Ranko otvorio vrata, a ona kaže, otkud vi tu? Pa kaže, eto, ja se vratio kući. Jer je on bio po jedva trećinu godine bio kod kuće. Tako da je to jako naporno bilo. Nije meni to bilo ništa teško, jer i kad si mlad i voliš ga i ta deca posle došla. Ja nisam tela decu, u principu. Nisam tela, sam bila najstarije dete od troje dece, dva mlađa brata. I oni su mi bili gore nego deca. Majka je radila i onda sve što možeš, ali vodi njih. I... Tako da nisam. A drugo, htela sam završim fakultet, da radim, da imam nešto svoje. Drugo, igrala sam reprezentacija, treninzi i meni je to sve mnogo više prijelo nego da postane majka. Ako postane majka, posvetit ću se tome kao, i, kao što je bilo. Tako da zaista u jednom periodu nisam htela. Rekla sam, ako se ženiš zbog dece, nemoj. U svim tim turbulencijama koje se događaju, kako to utiče na porodicu, kako to utiče na vas, na njega? Šta se tu sve događa? Pa mogu da vam kažem da svaka utakmica koja se ovde igrala, koja, svaka za njega bila najznačajnija, najvažnija na svetu, on bi se povlačio tog dana u sobu, obično su neki prijatelji dolazili, tražili karte, molim te, ostavite me na miru. Znači, za njega je svaka utakmica bila najvažnija, prvenstvo sveta ili olimpijada. I kad je njemu to prestalo, kad je prestao da trenira, on je trenirao kao i Saragosu, bio u Napulju, bio je u ovoj u Kazerti, bio je u Milanu, vratio se u Španiju, trenirao čak drugoligaša, pa mu jedan naš trener rekao, he, na šta si spao da treniraš drugoligaša? Ranko kaže, znaš šta, ja sam košarkaški trener i moj posao je da treniram i da učim košarku mlade. Ja bi trenirao i ti moje ulice, ako me za to neko zamoli. Prema tome, on je to volao, to uopšte ga nije bilo sramota da trenira, da ode tamo neku decu u školu, ako ga zamoli da to, da trenira. A zašto vam prestaje da trenira ovde? Pa, otišli smo u Saragosu, dobio je ponudu, prvo 75. 6. smo bili u Barseloni, pa se vratio ponovo u Partizan, kad je prestao reprezentaciju, 13 godina trenirao, a onda kad smo otišli u Saragosu 87. to je bila KAI Saragosa, dve godine samo bio, i posle toga je otišao u Napulj, u Milano, u Kazertu, uglavnom po Italiji je trenirao. Je zamereno, na primjer, što je otišao da trenira druge? Šta vi mislite? Ne, ma tamo posla. Ne, uopšte mu nije bilo zamereno, nikomu nije zamerao. Bio je malo problem kad smo to prvi put u Barseloni bili kad je otišao, što je tad bio u Partizanu i Partizan je nama spojio. Mi smo, Ranko i ja smo dobili ovaj stan, bio je dvosobni. Dobili smo kao ja, kao reprezentativka, imala sam dovoljan broj utakmica i on kao trener reprezentacije, a onda je Partizan uspeo da nam spoji ovaj stan ovde, tako da smo dobili jedan pristojan veći stan od 90 i nešto kvadrata. Kad je prestao da trenira, kad se vratio to iz Italije, uzeo taj drugoligaški tim, onda je počeo više seminare, savjetovanje i tako dalje. I onda mi jednog dana rekao, znaš, kaže, ja bi platio da nekoga treniram. Toliko mi fali pištaljka, sala, igrači, lopta, galama. Ja mislim da je na njegovo zdravlje mnogo uticalo to što ono vreme dok je on bio trener, mnogo se pušilo, u salama se pušilo. Tako da je on bio pasivni pušač sve vreme. A on je normalno sve vreme vikao, morao da nadviče i lopte i dribling i pištalj koje koristio, ali sve to. Ja sam trenirala u Saragosi 5 godina te devojke moje s kojima sam postigla veliki uspeh i morala sam skoro 2 puta da operišem glasna žica. Jednom sam operisala i drugi put sam rekla neću. Tako da je on, ja mislim, i to srce i pluća dosta upropastio u tom. Ali kažem vam, njemu je mnogo bilo to teško, ali je imao sreću da je u Saragosi sa nama je bio jedan bračni par odavde iz Beograda, tamo su živeli i radili. I taj čovek ga povuče na pecanje. I Ranko koji u životu uvek je mislio, jao Bože, koje gluposti pecanje, što ću ja sa štap držim tamo ko budala i gledam da li će nešto da se... Međutim, on se, dopalo mu se to, pa valjda taj čist vazduh, pa onda, eto sad upeca, sad ne upeca, pa kad upeca to bude velika sreća kod deca. Tako da ga je to, i onda se jako vezao za televiziju i za internet. On je pronalazio na internetu, na primjer, kanale, gde se neka košarkaška utakmica igra i onda ukuca tu šifru, pa to ukuca u televiziju, ne znam kako je to radio, i uglavnom on je gledao sve utakmice, da li je u Azerbejdžanu se igrala ili u, ne znam, u Čikagu, uopšte nije bio posvećen. On je tome potpuno bio posvećen, on je toliko bio radoznao da je to neverovatno. Njega su zvali odavde, recimo,
njegov veliki prijatelj i trener sa njim koji je sarađivao, Maljković, kaže, molim te, reci mi gde mogu da gledam tu i tu utakmicu. I on kaže, ukucaj u televizor, ne znam gde da ukuca, tu šifru i gledat ćeš. On je obožavao to na kraju. To, pa mi smo to veče, sutradan je umro, to veče smo gledali tri utakmice. Dve Kupa šampiona i gledali smo Chicago Bulls, ne znam s kim. Došli su Radomir Antić i Vera tu da ga vide, njemu je bilo loše, ali nekako izdržao, on kad ima nekoga uvek nađe snage, ko što svako naravno. Tri utakmice smo gledali i oni sutra dan u 9 sati umro. Pitam se šta radiš, večeras idem na kališ, možda te sretnem slučajno. Njemu je košarka bila hleb, voda, život, vazduh, sve. Šta ste mu vi bili? Pa ja sam bila tu do košarke. Mislim, ne mogu da kažem da sam bila ista ljubav i nisam ljubomorna na košarku, jer ja sam isto toliko volila koliko i on sigurno. Ali sam, ja mislim da sam ja preuzela onu drugu ulogu svega u kući. Nije mi to bilo teško, valjda sam nekako od početka navikla na to da on putuje, da je odsutan. Pa onda deca kad su došla, nešto mi sve to bilo normalno. Pa kažem, valjda si mlad, prihvatiš to ili ne prihvatiš. Ja sam potpuno prihvatila. On je radio svoj posao, ja sam isto radila, bila sam u advokaturi 4 godine i to mi je žao što nisam, ali nisam mogla, to je bilo i pre i poporne, to je nemoguće jednostavno, sa decom i sa čovekom koji je 90% na putu. Ne, nije mi to nikad ni smetalo, apsolutno, ja znam moje ove od drugih trenera, bilo fudbalski, recimo od Miljana Miljanića, supruga Vera, ona kaže, ja sam napravila veliku fotografiju, stavila na vrata ulazna Miljanovu, u prirodnoj veličini, da ga deca vide kako izgleda, pošto nikad nije tu. Mislim, meni to nije palo na pamet, on je dolazio i kad je bio kod kuće, bio je zaista sa nama, bio je vrlo strpljiv, vrlo pažljiv, volao je deca su ga volala. Naš stariji sin je njega dugo zvao Ranko, do 4 godine, jer on je čuo da sva deca u parku i bilo gde njega zovu Ranko, a druga deca, druge muškarce zovu tata i on priđe kod tog nekog drugog čoveka i zove ga tata. A svog oca zove Ranko, jer nije čuo niko da ga zove tata. On je vrlo, vrlo bio jedan miran, tih, na terenu se transformiše i to je zaista bilo dobro i veliko, to su igrači isto govorili, pa kako ga ti izdržavaš? Nije on bio ni baksuz, ni nije bio ni neprijatan, ni, ali imao je tako taktiku da su morali da ga slušaju i da budu uz njega i sa njim. I ja sam skoro razgovarala sa Ivom Danovom, on kaže, ne, on je imao takvu karizmu i takvu jedan odnos sa nama da smo mi prosto sarađivali sa njim, nije tu bilo potrebe da se on nama nešto dokazuje, nabacuje, ko što neki treneri, ne znam, viču, galame, psuju, vređaju. Ne, on to uopšte nije morao. On je jedan put rekao im, do 12 sati imate izlaz. Došli su u jedan, on je pokupio ključeve sa recepcije, oni kad su stigli ne mogu da uđu u sobe. I on je sedeo tamo iza recepcije i gledao šta oni rade, sad ko će šta će i na kraju onaj najmlađi se odluči, Ćosić dođe da ga zamoli da prvu njegovu sobu, nema ga, i onda ovaj recepcionar kaže, pa evo ga ovde sedi. I on kaže, ja sam rekao do 12, sad je 1:10. I više se nikad to nije ponovilo. U tom vremenu igrala se sasvim drugačija košarka. To je bila košarka daleko od ove sadašnje savremene košarke. Igralo se u punoj improvizaciji. Mnogo se pazilo na atraktivnost, želela se postići puna atraktivnost. Nismo bili opterećeni nekih taktičkih zahteva. Jednostavno, igrali smo se. Sela u kome se pravi sve ono što treba da podsjeti na njega, je li tako? To je nešto što je on želeo? Pa ne znam da li je želeo, on je bio vrlo ponosan jer njegov otac i brat i taj Čedomir Žeravica, njegov bratanac koji je sad to napravio, to je fantastično. Ali kažem vam, on se ponosio time što je bilo u Miloševu i mi mislimo, taj njegov bratanac i ja, da bi on bio veoma ponosan na ovo. Prvo, mi smo imali tu toliko materijala
ja mislim za jedan manji kamion. On je to nudio za života kad je dobio za životno delo od Ministarstva sporta i omladine u Skupštini Srbije, kad je dobio to najviše priznanje. On je posle toga nudio, rekao imam toliko mnogo materijala, ajde smestite to negde, ali da se to ipak izloži, da to neko čuva. Ne radi se o tome da se nešto napravi, nego to treba da se čuva, da se neguje, da se prikazuje, da... Pa ne znamo, ne možemo. Košarkaškom savezu je nudio, nudio je savezu sportova. Svi oni, pa da, ali... I onda ono što smo uspeli da otvorimo izložbu koja je vrlo lepa, u hali sportova Ranko Žeravica na Novom Beogradu. To je ona manja gde je Partizan igrao i gde je praktično Partizan i Ranko gde su stvorili košarkašku publiku koja je bila divna. Tamo su dolazili ljudi sa bebama, sa malom decom, nisu se bacale stolice, nije se pljuvala. To je bilo zaista divno, divno, divna publika. I tamo je napravljena ta izložba, sjajna jedna izložba, koju zovnu me ljudi da kažu evo videli smo, to je lepo. I ja mislim da bi se njemu to jako dopalo, jer je on želeo da se to izloži. Ja sam nešto zadržala ovde za našu decu, ova dva odlikovanja od Tita, na primjer, i tako neke, malo neke stvarčice, ali sve je tamo za muzej. I meni je drago da će to biti izloženo i da će to moći neko da vidi. A jedan akademik mi je rekao da kad to bude, da bi on volio, jer smo mi odneli 6 torbi materijala, rukopisa, knjiga, časopisa, sve gde on šta, zapisnika, da bi on hteo da ode da napiše istoriju košarke Srbije. Da te materijale iskoristi. I mislim da će to biti lepo iskorišteno, da će to divno biti i to je moja životna misija i veliko zadovoljstvo. To će biti njegov spomenik. Ono tamo, onaj kamen, svima isto, evo, te slike, to sve tu i ono tamo. Sve on je još uvijek sa vama. On je apsolutno sa vama. On je apsolutno, ja mislim da nema, ne to što ga spominjem, pa kaže čovek umre kad ga niko ne spominje, ali ja mislim da će Ranka godinama i decenijama i možda i vekovima spominjati, jer on je to, on je tu, on je zaslužio to. Ja gledam i ovi mladi danas treneri, pa i stariji, kažu on je jedan od retkih trenera koji je nama dozvoljavao da budemo na njegovim treninzima, da hvatamo beleške i posle da ga pitamo nešto što nam nije bilo jasno. Tako da jednom čak decu zaboravio u Pioniru, došao je kući, jer je razgovarao s trenerima, izašao sa njima i došao je kući, ja kažem, gde su ti deca? Bio je zimski raspust. Kaže, koje deca? Podveo si decu u Pionir. On se raspričao sa njima i došao je kući, zaboraviš i decu, mislim, toliko je bio posvećen. Ali kažem, neverovatno, mislim, mene su puno puta pitali kako ti to izdržavaš. Uopšte ne izdržavam, kad nešto izdržavaš, to ti je teško. Meni to nije bilo teško, meni to sve bilo normalno. Jer je on to voleo, on je za to živeo, to je bio naš život na kraju kraja. Can we go back? This is the moment, tonight is the night, we'll fight till it's over, so we put our hands up like this. Mnogo je toga, gospođo, napisano, vi ste živeli sa njim tolike godine. Njega su ljudi obično tumačili, a imam utisak da mu niko nije pronikao u suštinu, u dušu. I da je nekako napravljen lik, razumete? A da u njegovu bit niko nije ušao. Najbliže vi. Kao da je bila jedna opna koja je čuvala tu energiju. Samo za košarku. Potpuno ste u pravu. On nije uopšte bio zatvorena osoba. Njega su ljudi voleli u društvu i družio se i umeo da se i nasmeje i da ispriča i da popije pomalo. Ali on je u suštini živeo košarku na košarkaškom terenu. A kad bi došli novinari i kad bi počelo, to je bilo svakodnevno, ja sad gore sam našla metar novinskih isečaka koje sam i ja i on, šta smo sve to skupljali. On ne da se blokira, nego jednostavno on nije umeo da se proda. Nije umeo, nije znao, nije voleo to. On jednostavno nije voleo da sad, e pa ja sam to, ja sam ovo. On je samo pričao o igračima, o putovanjima, neku anegdotu, šta, ko. Pa to vidite sa igračima, kad pobede, pa igrači su to zaslužni, sve. Tako da je sebe uvek stavio u drugi plan. A ovo sam htela da vam kažem, kad je u Atlanti 2013. kad je dobio to najviše priznanje, kao amaterski trener, svetsko priznanje, to se daje za Final Four univerzitetski, onda su pitali, tražili su po internetu fotografije i našli su jako malo fotografija sa njim, sa igračima.
Nešto malo na klupi, nešto malo kad je taj maut, pa ono, ali tako da on stoji negde sa igračima, on je to uvijek izbjegavao. Ja znam kad smo posle olimpijskih igara u Moskvi, kad smo otišli, sad je to dočeci, to je božanstveno, stvarno je divno. Nas je bilo možda 15-20 tu žena sa decom na aerodrom, pustili su nas tu gde su oni silazili dole. I naravno, tu je bio Mirko Novosel, bili su, ne znam ko je još bio od pomoćnika, Raša Šaper. Oni su svi stali da se slikaju. Ranko je izašao odande i neko se seti, pa gde je Ranko, gde je Ranko? Ono, uopšte to nije, ima ljudi koji trče u prvi red odmah da se slikaju, da budu prvi, da on prvi kaže. Ne, ne, on to uopšte nije. On je sebe uvek stavljao u drugi plan. Igrači su važni, oni su važni, pitajte njih. I on je bio, nije bio ni ponovno, njemu je to bilo normalno. Šta imam da se ističem tu? Ja sam ih naučio, šta sam naučio, neka oni pokažu. Ali je takav bio, smiren, povučen, nikad se nije nešto isticao ni u kući, ni van kuće. E sad, to ko je umeo da ga protumači, što vi kažete, možda malo bolje, malo gore. Kad je najgore bilo, recimo, tad sam ga videla da je patio kao kuća, što kaže narod, u Minhenu kad smo izgubili od Portorika 7 razlike i kad je ustanovljeno na olimpijskim igrama 72. kad je ustanovljeno da je pola ekipe Portorika bilo drogirano, da su uzimali neka sredstva i onda je FIBA trebala u stvari da suspenduje tu utakmicu. Naravno, nisu hteli, naši neki su pretili da će se povući. Ranko rekao, znate šta, ovo su ipak olimpijske igre, ne bi bilo u redu da se mi tako povučamo koliko god da nam to ne odgovara i da nije u redu da mi zbog jedne izgubljene utakmice ne dođemo u polufinale i finale. Ali toliko je to propatio i to je, celog života je to provlačio, to je nepravda bila, to je njemu smetalo. A ovako kad nešto treba da se hvali, to ne, no, uopšte nije. Nije se nikada ni tražio da ga neko mnogo hvali, ni dobar čovjek, eto što da vam kažem. Ja bi se ponovo udavali za njega. Apsolutno. I ponovo bi provela sve ovo što sam provela sa njim, i loše i dobro, i bilo je, kad neko kaže, opet kad kaže sve je bilo divno, ma nije bilo divno, gde je bilo, bilo je svega i svačega. I što kaže jedna moja prijateljica, jel jeste se vi to svađali, vi se svađate na vi, vas dvoje govorite vi jedno drugom kad se svađate. Jer on kaže, ja nisam drugi, ja nisam taj. Za svaki odnos treba dvoja, ja nisam taj drugi koji hoće da se svađa. Ako hoćeš da se svađa, svađa. I šta je, onda počnem da se smijem i gotovo, i nema svađa. Pitam se šta radiš, večeras idem na kališ, možda te sretnem slučajno. Ovo je samo jedan od ovih kolaža sa našim fotografijama naše porodice, gde smo mnogo više zajedno nego što smo u životu bili, a ima ih još nekoliko po stanu. Bojom tvojih očiju, ma dobro znam. Vi idete sada za Španiju, idete za Saragosu. Idem za Saragosu i pozivam vas da dođete u Saragosu. Jer tamo živite sami? Pa imamo unuka i snaju i sina koji živi u La Korunji, to je tamo trenira, ali imam divnog unuka koga obožavam i koga... Ali volim zimu tamo, zima je divna. Onda podelim sa to. Sebe znam.